I veliki pozdrav svima, moj ime Aleksandar, dobrodošli u moj novi klip. I šta danas popravljamo? Fritezu za pečenje pomfrita, krompira itd. Znači, dobio sam od jednog čoveka koji tvrdi da je koristio najnormalniji i da je nešto zadimilo. Međutim, ona je ispravna u potpunosti, dakle kao što možete vidjeti kad je uključeno napon 220 V, podesim određenu temperaturu i tajmer i uključim i ona najnormalnije greje vodu, ali vlasnik tvrdi da je nešto zadimilo i zato je mene zvao da ja to otvorim, pogledam, pronađem kvar i to otklonim. Tako da to ću upravo i da uradim. Pa, hajde da počnemo. Znači, metalni deo nas ne interesuje uopšte, tako da ovo se odvaja. I samo ovaj deo nas interesuje, to jest unutar ovog kućišta šta se nalazi i šta je zadimilo. I kao što možete vidjeti, zaštitna plastika ili ti ova folija, sloj folije nedostaje na 2-3 tastera. Sad kako se to desilo ne znam, jer verovatno je vodena para ušla od ili masnoća i nešto oštetila, što ćemo da vidimo. Dakle, potrebno je odvrnuti ova 4 šrafa ovde i sad kao što možete vidjeti 2 šrafa su normalna, dok su 2 šrafa urezana, znači potreban je posebno odvijač koji sam ja naravno napravio s kojim odvrćem takve stvari. I tako da odvrćem šrafove. I sada otvaram plastično kućište. Eto ga. I evo, molim vas, pogledajte, masnoće koliko nećete. To je nešto što me najviše nervira kod otvaranja ovakvih stvari, poput šporeta, mikrotalasnih i ovih friteza. Znači, mast u slast. Iskren da bude, malo sam se iznenadio, znači elektronike ima koliko hoćete, kao što možete vidjeti, i ovde već vidimo da je ova stopica nagorela, znači ovo je potrebno sve skinuti ovde kako bi prišao i to rešio. Znači, odvrćem ova 3 šrafa ovde. Znači, ovaj deo sada silazi dole. Ja ću ovo otkačiti kako bi mogao još bolje da priđem. I eto ga. Znači, nema potrebe šta da proveravam provodnike itd. Niti grejač, već vidite da je ova stopica ovde nagorela kao i njen zaštitni bužir je izgorao. I tako da uzimam špic klešta i skidam ovu staru stopicu koja je izgorela. I eto ga taj provodnik kao što možete vidjeti. Znači, nagoreli provodnik odsečem sečicama. Ponovo blankiram blankiricama. E sad, pošto identičnu stopicu nemam, nabacit ću novu auto stopicu i utisnut ću je špic kleštama i ona će isti posao da radi kao i ova pod uglom. I naravno tu ću nabaciti termoskupljajući bužir jer silikonski nema. I kao što možete vidjeti, klema od grejača je jako zarađena i tu je kontakt loš, tako da to ću šmirlati odvijačem i šmirlom što bolje mogu. I to je to, bolje ne može. Sada se vraćam natrag na svoje mesto. Znači, bužir ću navući skroz do kraja, kako ne bi ponovo došlo do vlaženja ili nešto slično. Malo ću da popečem upaljačem kako bi se bužir skupio. Dovoljno. I naravno sada sve to vraćam na svoje mesto kako je i išlo. Znači, vraćam ova 2 konektora što sam skinuo. Mora lepo da škljocne. I naravno sada za kraj da vidimo još jednom kako to radi.
I kao što možete vidjeti, voda već polako vri, znači radi fino. Bolje sprečiti nego lečiti, kako kaže naš narod, kao i u ovom slučaju, znači stopice je rešena, stavio sam novu ošmirlo fino i radit ću ti sad to. Tako da šta vam savjetujem, znači ako primetite nešto da vam zadimi, pregore, šta ti ja znam šta, znači nemojte to zanemariti, otvorite, pogledajte, može neki sitan problem, rešite ga na vreme kako ne bi nastao kasnije, još neki ozbiljniji pregorevanje grejača, elektronike itd. Tako da to je bilo to, hvala vam što ste pogledali ovaj klip i vidimo se u narednom klipu. Veliki pozdrav!